postoji taj jedan, onako duboko usađen instinkt kod nas ljudi kada je novac u pitanju. Znači, onaj osjećaj da se vrednost čuva jedino onda kada se fizički zaključa negde na sigurno. Da, u bankovni račun ili sef. Upravo tako. Ili bukvalno onako neku slamaricu ispod dušeka. Mislim, to donosi neverovatan psihološki mir ljudima. Vlada ta neka iluzija savršene bezbednosti, ideja da ono što je sklonjeno u mrak jednostavno ne može biti izgubljeno. Poput neke čvrste tvrđave. Pa da, ali ta iluzija je zapravo jedan od najvećih finansijskih paradoksa modernog doba. Mislim, ljudski mozak jeste programiran da traži tu opipljivu sigurnost, ali u današnjem ekonomskom sistemu ta ista tvrđava ima jednu ogromnu rupu na samom dnu. Znači mislimo na inflaciju. Tako je, ta rupa se zove inflacija. Kada novac potpuno miruje, on zapravo polako propada. To više prosto nije ona ista novčanica od pre 10 godina, iako na njoj jasno piše isti broj. Ok, hajde da ovo raščlanimo odmah na početku, pošto to jeste misija i srž problema ove današnje duboke analize koju pokušavamo da demistifikujemo. Investiranje se više ne sme se posmatrati kao neki luksuzni hobi rezervisan samo za milionere sa Wall Streeta. Da, one što po ceo dan gledaju u 10 ekrana. Baš te. To je postala apsolutna neophodnost za apsolutno svakog čoveka sa nekim redovnim primanjima. Brojke su tu potpuno neumoljive. Ako inflacija iznosi, recimo, samo 5% godišnje, a realno često bude i mnogo viša. Često bude osetno više, da. Da. Znači onih teško ušteđenih 1000 evra ostavljenih sa strane danas, već sledeće godine realno vredi samo 950 evra. Zatim 900. To je bukvalno nevidljivi porez na štednju koji svake sekunde onako jede kupovnu moć. Novac isparava dok sedi u mraku. Upravo to. I to nas dovodi do onog najtežeg koraka, a to je taj prelazak iz pasivne štednje u aktivnu zaštitu kapitala. Za svakoga ko sluša, ako želi da zaštiti plodove svog rada, razumevanje ovih modernih finansijskih alata je postalo pitanje osnovne finansijske higijene. Ali tu nastaje onaj problem, zar ne? Da, naravno. Problem nastaje kada se na internetu potraži rešenje. Nastupa jedno potpuno informaciono preopterećenje, konfuzni saveti, razni grafikoni, kriptorolute, 100.000 različitih deonica. Bukvalno čovek da se parališe od straha. Apsolutno. Lako je paralizovati se od tog straha. Zato je razumevanje onih najosnovnijih, a zapravo najmoćnijih mehanizama jedini način da se izbegne ta paraliza i obezbedi neka stabilna budućnost. I tu na scenu stupa onaj famozni akronim od kog, iskreno, mnogi zaziru. ETF. Da, 3 slova koja zvuče strašno. Ljudi čuju taj naziv, Exchange Traded Fund, i odmah u glavi vizualizuju stres, brokere koji viču na telefone i nešto što, zahteva ozbiljan doktorat iz makroekonomije, ali mehanika iza toga je zapravo prelepo jednostavna. Slažem se. Mehanika je prilično banalna kad se jednom shvati. Najbolji način da se ovo vizualizuje jeste, recimo, običan odlazak na pijacu. Ako neko želi da uloži novac u voće, taj neko može da kupi jednu ogromnu gajbu jabuka, ali to predstavlja kupovinu deonice samo jedne jedine kompanije. Tačno. Jedna deonica i jedna gajba. I šta onda ako su te jabuke na dnu trule? Šta ako ceo rod te godine jednostavno propadne? Gubi se apsolutno sve. Umjesto toga kupuje se jedna masivna, onako unapred napravljena korpa u kojoj se nalazi pomalo od apsolutno svakog voća koje postoji na toj pijaci. Znači tu su i jabuke, kruške, banane, grožđe. Odlično poređenje. Ta analogija sa korpom savršeno pogađa samu suštinu diverzifikacije. ETF zaista jeste ta velika bezbedna korpa. Kupovinom samo jedne jedine jedinice tog fonda novac se ne stavlja na jedan broj ruleta. Znači rizik se automatski rasipa. Tako je. Automatski se, i to u milisekundama, uloženi kapital raspoređuje na stotine pa čak i 1000 različitih kompanija u isto vreme. Svi uvek pominju onaj čuveni S&P 500 indeks. To je fond koji praktično prati 500 najvećih američkih kompanija.
Unutra su oni giganti poput Apple-a, Microsofta, Google-a, Amazona. Da, pa onda zdravstvene kompanije, naftne kompanije, Tesla. Znači, kada se kupi mali deo tog ETF-a, osoba zapravo posjeduje mikroskopski deo čitave američke ekonomije u jednom paketu. Ali mogućnosti idu mnogo dalje od toga. Postoje i globalni ETF-ovi. Kao onaj popularni WWWC. Upravo taj, VVCE. On u sebi sadrži preko 3000 kompanija iz celog sveta, obuhvatajući i razvijena tržišta i tržišta u razvoju. Sve u jednoj korpi. Dakle, tu prestaje ona iscrpljujuća potraga za nekom sledećom velikom stvari. Nema više pogađanja da li će Tesla sledeće godine prodati više automobila ili će neka potpuno nova kompanija da preuzme tržište. Umesto da se traži igla u plastu sena, kupuje se bukvalno ceo plast sena. Da, kupuje se ceo plast sena, tačno tako. Ako tehnološki sektor padne, možda će farmaceutski sektor da raste i ublaži taj pad. To zvuči kao savršena defanzivna taktika. Jeste, ali ono što je ovdje fascinantno jeste to da nije ključ samo u tom obimu kompanija, već u jednom ugrađenom mehanizmu samoočišćenja koji indeksni fondovi posjeduju. Berza je onako na najbolji mogući način potpuno nemilosrdna. Kako mislimo nemilosrdna? Pa, zašto je TF beskrajno sigurniji od biranja pojedinačnih deonica? Zato što, ukoliko jedna od tih 500 kompanija u S&P 500 indeksu počne da propada, recimo, izgubi inovativnost, pregazi je neka konkurencija, njena vrednost krene da pada. Ona ne ostaje tu da truli, kao ona jabuka na dnu korpe koju si pomenula. Ona jednostavno, po nekim vrlo strogim matematičkim pravilima, ispada iz indeksa. Čekaj, hoćemo da kažemo da se taj proces dešava potpuno automatski, bez ikakve ljudske intervencije. Nema menadžera fonda koji sedi i razmišlja tipa, da li da prodamo ovu kompaniju sad ili da sačekamo malo? Ne, apsolutno ne. Sve je automatizovano. Čim kompanija padne ispod određenog ranga, nju istog trenutka zamenjuje sledeća najjača kompanija na svetu koja je trenutno u usponu. Setimo se samo onih giganata iz prošlosti poput Blockbuster ili Kodaka. Jao, da, oni su apsolutno vladali svetom nekada. Bili su na vrhu sveta, a onda su prosto nestali. Onaj koji je imao samo njihove deonice izgubio je apsolutno sve, ali onaj koji je držao indeksni fond jedva je onako osjetio taj pad, jer su ta mesta odmah popunili neki novi, brzo rastući lideri poput recimo Netflixa. Rizik se time svodi na apsolutni minimum, jer uspeh nikada ne zavisi od genijalnosti nekog jednog direktora ili jednog proizvoda. To je izuzetno moćan koncept za miran san, stvarno. Potpuno je jasna ta defanzivna strana priče, kako se zaštititi od propasti i kako ostati na površini. Ali hajde sad malo da pređemo u napad. Kako se taj novac u toj korpi zapravo uvećava? Tu dolazimo do pravog fenomena. Da, rast novca. Svi uvek pričaju o štednji, ali malo ko priča o samoj mehanici rasta, a ona se oslanja na, magiju čiste matematike. Prelaz sa tog pukog očuvanja vrednosti na stvarno stvaranje bogatstva leži u konceptu složene kamate. Mnogi ga nazivaju najmoćnijom silom u celokupnom univerzumu financija. Navodno je i sam Einstein složenu kamatu nazvao 8. svetskim čudom. Pa dobro, kad pogledamo brojeve, nije ni čudo. Apsolutno. I zaista, kada se sagleda dugoročna matematika, rezultati deluju gotovo nadrealno. Suština složene kamate je zapravo onaj efekat grudve snega. Znači, kada se novac investira, ne ostvaruje se prinos samo na onaj goli inicijalni kapital, koji je prvobitno ubačen. Zarađuje se prinos i na svaki pojedinačni prinos iz apsolutno svih prethodnih godina. Aha, grudva se znači pušta niz planinu. Tako je. U početku raste vrlo sporo, ali kako kupi sve više novog snega, postaje teža, brža i na kraju nezaustavljiva. Ja to nije samo teorija, brojke to apsolutno potvrđuju. S&P 500 indeks, istorijski gledano, znači kroz decenije, svetske ratove, kroz razne finansijske krize i pandemije, on donosi prosječan godišnji prinos od oko 8 do 10%. Da. I to je suvi prosek na dugi rok, znači bez obzira na oscilacije. Tačno. Gledajući te podatke, dolazi se do neverovatnog primjera. Zamislimo investiciju od samo 100 evra mesečno. To je novac koji se često potpuno onako neprimetno raspeje na brzu hranu, na neke pretplate koje niko ne koristi ili sitnice.
Ako se tih 100 evra redovno investira tokom perioda od 30 godina, ukupan iznos sopstvenog novca, koji je onako fizički uplaćen, iznosi tačno 36.000 evra. Ali zbog tog neverovatnog efekta grudve snega, vrednost celokupnog portfolija na kraju tog perioda prelazi 149.000 evra. Znači, to nije prosto sabiranje, razlika je ogromna. Zamisli to, ta razlika je preko 113.000 evra. I to je zapravo onaj ključni moment za razumevanje čitave ove filozofije. Tih 113.000 evra nije stvoreno nikakvim dodatnim teškim radom, znojem, niti onim mučnim prekovremenim satima na poslu. Da, bukvalno je novac radio sam. Taj novac je stvoren isključivo zahvaljujući vremenu i složenoj kamati. Kapital je godinama onako tiho radio sam za sebe u pozadini, ne tražeći pauzu ni godišnji odmor. Ovde stvari postaju zaista zanimljive. Znači, moram da zastanem ovde i da naglasim ovo jer sam oduševljena. Ovde se krije jedna fantastična mentalna prečica. Jedan, matematički trik koji apsolutno menja način na koji ljudski mozak percipira vreme i novac. To se zove pravilo 72. Da, čuveno pravilo. Nema komplikovanih jednačina, nema logaritama, to je najprostija formula na svetu, a rezultati, znači, svaki put ostavljaju bez teksta. Ideja je da se u samo 3 sekunde, bukvalno bez digitrona, može izračunati za tačno koliko godina će se bilo koji uloženi kapital potpuno udvostručiti. Formula glasi ovako. Jednostavno se uzme onaj magični broj 72 i podeli se sa očekivanom godišnjom stopom prinosa. I to je cela nauka. Jeste, to je savršen alat za brzu kalibraciju nekih očekivanja i neverovatno je koliko je precizan. Pazi sad ovo. Gledano kroz prizmu onih istorijskih 8% prinosa o kojima smo malo pregovorili, matematika je banalna. Podeli se 72 sa 8. Rezultat je broj 9. I šta to zapravo znači? To znači da se celokupan uloženi kapital udvostručava na svakih 9 godina. Bez ikakvog daljeg ulaganja. Upravo to je apsolutno zapanjujuće. To se dešava bez jednog jedinstvenog dodatnog centa ulaganja od strane investitora. Znači, ako bi se danas uzelo recimo 10.000 evra, uložilo u takav indeksni fond i potpuno zaboravilo na njih, za 9 godina taj račun će pokazivati 20.000 evra. I onda se magija nastavlja. Da, zatim prolazi još 9 godina, to je ukupno 18 godina od početka. Tih 20.000 se duplira na 40.000 evra. Za 27 godina, ponovo bez ikakvog dodatnog truda. Od onih početnih 10.000 dolazi se do čitavih 80.000 evra. Mislim, to nije sitan novac, to je moć koja bukvalno menja generacijske sudbine. Nije li prosto neshvatljivo da se ovakve stvari ne uče u prvom razredu srednje škole? To je alat koji običnom čoveku daje ogromnu kontrolu nad sopstvenim životom. Da, uzbuđenost je jedina ispravna reakcija na pravilo 72. Jer ono konačno vizualizuje ono što je ranije bilo apstraktno. Ono pokazuje ljudima da vreme nije njihov neprijatelj, već njihov najveći finansijski saveznik. Kada se shvati ta, recimo, geometrijska progresija, potpuno se gubi potreba za onim rizičnim kockanjem na berzi u nadi da će se novac duplirati onako preko noći. Ok, dobro, moram ovde malo da povučem ručno. Mislim, bit ću sad onaj dežurni skeptik. Sve ovo, taj efekat grudve snijega. To magično dupliranje na svakih 9 godina. Taj tiši rast novca u pozadini. Znači, sve to zvuči kao neka savršena finansijska utopija na papiru. Ali ajde malo da se vratimo u surovi stvarni svijet. Da čujemo šta je glavni problem. Šta kada se desi nova 2008. godina? Šta kada izbije neka globalna pandemija? Šta ako neko danas onako hrabro ubači svoj mukotrpno zarađen novac u taj famozni S&P 500, a sutra ujutru berza doživi potpuni krah? To je ono čega se svi plaše. Pa naravno. Videti kako se na ekranu crvene strelice stropoštavaju i guta se 30% vrednosti portfolija, pa to je recept za srčani udar. Za nekoga ko ima puno radno vreme, ko brine o deci, stambenim kreditima i računima, svakodnevno praćenje tih turbulencija donosi apsolutno neizdrživ stres. Kako iko ko se ne razume u finansijske cikluse može noću mirno da spava uz tu vrstu rizika i neizvesnosti? Iskreno, taj strah je potpuno legitiman. I ono što taj strah zapravo pokazuje jeste da je naša ljudska psihologija često najveći neprijatelj uspešnog investiranja.
Kada tržište krahira, onaj naš instinkt preživljavanja prosto vrišti prodaj sve i spasi šta se spasti može. Da, to je onaj panika mod. Tako je. I tim potezom se privremeni pad na ekranu pretvora u trajni stvarni gubitak. Ali, ako ovo povežemo sa širom slikom i mehanikom tržišta, rešenje za tu vrstu parališujućeg stresa odavno je dizajnirano. Ne zahteva se nikakvo predviđanje budućnosti, apsolutno nikakve kristalne kugle, niti svakodnevno praćenje vesti. Znači ima rešenja. Ima. Strategija koja to rešava naziva se DCA, to jest Dollar Cost Averaging Method. Čekaj malo. Znači, postoji strategija koja kompletno operiše emocije iz cele ove priče. Kako taj DCA funkcioniše u praksi? Pa, funkcioniše kao jedan slepi, potpuno nemilosrdni autopilot. Suština ove metode je da se unapred odredi fiksni iznos novca, eto recimo onih 100 evra, i da se taj iznos investira u apsolutno pravilnim vremenskim intervalima. Naprimjer, svakog 5. u mesecu, čim legne plata, taj novac se mehanički prebacuje u ETF. I ključna stvar ovde, to se radi uz potpuno i radikalno ignorisanje svake vesti, svake panike i svakog trenutnog stanja na berzi. Stani, ulaže se čak i onog dana kada, ne znam, novine vrište da ekonomija propada i da berza bukvalno gori. Pa upravo tada se dešava matematička magija ove metode. Zamislimo taj neki užasni scenario kraha o kom si pričala. Tržište padne, cene jedne jedinice ETF-a se prepolovi, recimo sa 10 evra padne na 5 evra. To je ogroman pad. Jeste. I onaj ko pokušava da tempira tržište tada paniči. Ali onaj ko koristi ovu automatizovanu metodu ne radi ništa, njegova automatika jednostavno ponovo ulaže onih redovnih 100 evra. Međutim, pošto je cena sada samo 5 evra, tih 100 evra sada kupuje dvostruko više jedinica tog fonda. Aha, znači kupuje se na sniženju. Tačno to. Bez ikakve dodatne namere, sistem automatski kupuje mnogo više imovine kada je ona na ogromnom sniženju. Zatim, mesecima kasnije, kada se tržište neizbježno oporavi i cene ponovo odu gore, taj celokupan uvećani broj jedinica značajno diže vrednost celog portfolija. S druge strane, kada je tržište skupo, za istih 100 evra kupuje se manje jedinica, čime se zapravo sprečava preterano plaćanje na samom vrhuncu. Pa to je zapravo neverovatan hak za ljudski mozak. Eliminiše se onaj, da kažemo, gušterski deo mozga koji samo želi da beži od opasnosti. Pravi se mehanizam gde je krah tržišta zapravo dobra vest, jer znači da se akcije kupuju na rasprodaji. Znači, taj dollar cost averaging je bukvalno pilula za smirenje. Jeste najefikasnija pilula na berzi. Ok, znači umirili smo strah od propasti jedne kompanije kroz onu ETF korpu i umirili smo strah od sloma berze kroz ovu automatiku. Ali sada se postavlja jedno onako sasvim fizičko, logističko pitanje za svakoga ko želi da počne. Kako sve ovo konkretno izgleda? Mislim, da li je i dalje potrebno obući odelo, otići u zgradu neke banke na šalter, potpisati hrpu papira i plaćati neke skupe savjetnike sa skrivenim provizijama? Na svu sreću, ti arhaični, birokratski dani financija su deo prošlosti, deo istorije. Tehnologija je danas potpuno srušila te zidove i demokratizovala pristup berzi za svakog čoveka. Više nema posrednika u odelima koji naplaćuju skupe savete. Sve što je danas potrebno jeste licencirani broker. A to su danas aplikacije instalirane na pametnom telefonu, koje su dizajnerski i operativno pristupačne koliko i recimo prosečna društvena mreža. Sve je na telefonu, jasno. Da, postoji mnogo takvih platformi, a u našem regionu se recimo vrlo često ističe Trading 2.1, 2 kao jedan od najpopularnijih i najkorisnijih alata za početnike. I to iz nekih veoma jasnih razloga. A po čemu se to tačno razlikuje od onih klasičnih brokerskih kuća koje su ljudima ranije uzimala onako ogroman deo kolača? Pa prva i onako najočiglednija barijera koja je srušena jesu provizije. Tradicionalni brokeri su ranije uzimali fiksne naknade za apsolutno svaku pojedinačnu transakciju. To je potpuno obesmišljavalo uplate od malih iznosa tipa onih 50 ili 100 evra. Moderne platforme funkcionišu po modelu nulte provizije. Svaki uloženi evro u potpunosti odlazi direktno u investiciju.
Znači nema skrivenih troškova koji jedu male uplate. Upravo tako. Druga važna stvar je taj korisnički interfejs koji ne podsjeća na neku komandnu tablu svemirskog broda, već je potpuno prilagođen ljudima koji se prvi put susreću sa grafikonom. Ali ono što je treća revolucija i koja je zapravo i omogućila sve ovo o čemu danas govorimo, jeste uvođenje takozvanih frakcija deonica, to jest mogućnosti kupovine sitnih delova jedne jedinice. Čekaj, frakcije. Kako to tačno rešava problem za te male investitore? Pa pazi, bez frakcija čitav ovaj sistem bi bio zatvoren za mnoge ljude. Uzmimo na primjer da jedna cela jedinica najboljeg globalnog ETF-a, trenutno na berzi, košta onako okruglo 500 evra. Dobro, i šta onda ako neko nema 500 evra odmah? Pa nekada bi to značilo da osoba koja želi da primeni onu našu automatizovanu metodu sa samo 50 evra mesečno, mora celih 10 meseci da drži taj novac u kešu sa strane. Da trpi inflaciju dok konačno ne skupi pun iznos od 500 evra da bi kupila jednu jedinu akciju. To drastično usporava onu složenu kamatu. Ali s uvođenjem frakcija, tehnologija omogućava da se uloži tačno onoliko novca koliko osoba ima u tom trenutku. Znači, ako se uloži 50 evra, šta se dešava? Platforma prosto algoritamski pripiše vlasništvo nad 0,1 deom te jedne jedinice. Novac jednostavno ne čeka, on se istog sekunda zapošljava i počinje da raste. Znači, barijere za ulazak više praktično i ne postoje. To je zaista sjajno. Ali evo jedne stvari gde se mnogi sapletu. Čim prvi put otvore pretragu u tim aplikacijama. Kad se ukuca ime željenog fonda, uvek izbaci dve skoro identične verzije. Ali na kraju imena jedne stoji reč distributing, odnosno skraćenica dist, a kod druge piše accumulating, to jest AK. Dakle, šta sve ovo na kraju znači za nekoga ko tek otvara aplikaciju? Pa to je zapravo najvažnija tehnička odluka koju osoba mora da donese pre onog prvog klika na kupovinu. Da bi se to razjasnilo, mora se razumeti šta sam fond radi sa zaradom. Znači, mnogi kompanije koje se nalaze unutar te ETF korpe redovno isplaćuju određeni procenat svog čistog profita vlasnicima deonica. To se zove dividenda. Dobro, dividenda, to je poznat termin. Sad, ako se odabere ona distributing verzija fonda, taj fond sakupi sve te dividende od stotina kompanija i isplati taj iznos direktno na keš račun korisnika u aplikaciji. Naprimjer, to se dešava na svaka 3 meseca. Iskreno to zvuči kao fenomenalna stvar. Mislim, redovno, opipljivo prelivanje novca na račun kao neka nagrada za investiranje. U čemu je tu uopšte problem? Problem nastaje onog trenutka kada taj takozvani besplatan novac udari u poreski sistem. I to je onaj takozvani poreski teret ili tax drag. Svaki put kada dividenda legne na račun, u većini država automatski nastaje zakonska obaveza da se to prijavi poreskoj upravi i da se plati porez na dobit od, recimo, 15%. Znači dodatna papirologija i troškovi. Onaj novac koji je plaćen za porez zauvek je nestao. Nije se vratio u grudvu snega. Gubitak tih 15% svake godine tokom 30 godina rezultira gubicima od više desetine hiljada evra neostvarenog profita na kraju ciklusa. Vau, znači ta kratkoročna radost dobijanja dividende zapravo zabotira decenije budućeg rasta. Pa pretpostavljam da je onda onaj accumulating fond dizajniran upravo da to spreči. Upravo to je njegova jedina svrha. Taj accumulating ili AK te iste dividende potpuno tiho i automatski sakuplja unutar samog fonda i istog trenutka, pre ikakve isplate, reinvestira u kupovinu novih akcija u ime investitora. Što znači da novac nikada ne stiže na korisnički račun. Tako je, ne stiže. Pa samim tim ne postoji ni onaj poreski događaj koji zahteva prijavu. Vrednost svake jedinice EF-a koju osoba posjeduje onako organski i nevidljivo raste. Grudva snega zadržava celokupnu svoju masu i ubrzava se do samog maksimuma. Sve to bez jednog popunjenog formulara i prijavljenog poreza, decenijama. Sve dok se ne donese konačna odluka o prodaji tog portfolio tamo negde u penziji. To je definicija pravog pasivnog bogatstva, gde sistem radi 100% sam za sebe. Mislim, sistem se jednom postavi i na njega se apsolutno zaboravi. Predivna, dosadna efikasnost. Približavajući se polako kraju ovog detaljnog pregleda,
čini se da se kristališe jedan veoma, veoma važan zaključak za svakoga ko danas sluša. Ovo definitivno nije mesto za one koji traže neki nalet adrenalina. Nikako. Nema adrenalina ovde. Investiranje u indeksne fondove nije nikakva šema za brzo bogaćenje, nema apsolutno ničeg uzbudljivog u čekanju da prođu decenije i svako ko očekuje da će sledećeg meseca od profita kupiti jahtu, traži lek na pogrešnom mestu. Znaš kako, ta dosada je zapravo i najveći kvalitet ovog pristupa. Ovo je predvidiv, pouzdan i potpuno postepen put ka slobodi izbora, odnosno ka finansijskoj nezavisnosti. Ključni zaključak cele ove priče se svodi na ono zlatno pravilo berze. Uspeh ne leži u tempiranju tržišta, u pokušajima da se pogodi dno ili vrh, već u ukupnom vremenu provedenom na tom tržištu. Znači, vreme na tržištu je najbitnije. Najbitnije. Nije uopšte bitno hoće li berza sutra otvoriti u crvenom ili zelenom. Ono što je bitno jeste krenuti sa procesom što je moguće ranije, uspostaviti tu gvozdenu automatizovanu rutinu, ignorisati galamu oko sebe i pustiti da matematički zakoni vremena i složene kamate odrade svoj impresivan posao kroz decenije koje neumitno dolaze. Pa da, disciplina uvek, ali apsolutno uvek, pobeđuje brzinu na dugim stazama. Slažem se u potpunosti i zato, pre nego što zatvorimo ovu analizu, ovo otvara jedno važno pitanje o kom zaista vredi razmisliti. Kada sagledamo sve ovo, znači tu mehaniku ETF-a, koja hladnokrvno izbacuje kompanije koje su zastarele, a nagrađuje i usisava one koje donose inovacije i cvetaju. Dobro. Da li to suštinski znači da onaj ko investira u jedan globalni indeksni fond zapravo više ne ulaže prosto u neke određene kompanije? Da li taj investitor na jedan vrlo direktan način zapravo ulaže, finansira i profitira od opšteg ljudskog napretka? Jer nezavisno od toga da li će sutra u nekoj garaži neko izmisli novi izvor čiste energije, neki radikalan način transporta ili lek za neku tešku bolest, kogod da stoji iza tog izuma i pobedi u budućnosti, onaj ko posjeduje globalni indeks neizbežno pobeđuje sa njim. Kakva perspektiva za kraj? To menja celokupan narativ potpuno. Od onog početnog turobnog razmišljanja o tvrđavi i slamarice koja onako tužno gubi vrednost pod zubom inflacije, stigli smo do vizije gde kroz neke sasvim male mesečne automatizovane uplate običan čovek posjeduje komadić rasta celokupne ljudske civilizacije. Lekcija je zaista jasna. Male i dosledne akcije na kraju prave monumentalne razlike. Najteže je doneti tu odluku da se novac pusti da radi, ali svaki pređeni korak na tom putu postaje znatno lakši od prethodnog. Bilo je ovo jedno izuzetno uzbudljivo putovanje kroz taj naizgled dosadan svet financija. Važno je istraživati dalje i naravno do sledećeg dubokog istraživanja važno je zadržati radoznalost.